Novog ministra državne uprave i lokalne samouprave Branka Ružića sačekao je posao racionalizacije državne uprave i lokalne samouprave koje se sprovodi od 2015. godine i trebalo bi da se završi. Ružić kaže da je važno da nema linearnih otpuštanja i da stručnost mora biti ispred svega, ali da ima viškova i da će se oni rešavati. 2013. godine, kada je doneta odluka o zabrani zapošljavanja, u upravi, a tretiramo naravno jedinice lokalne samouprave, bilo oko 124.000 zaposlenih. Do kraja ove godine očekujemo da oko 2400, tačnije, precizno 2467 ljudi iz lokalnih samouprava praktično budu rešeni na način koji je definisan tom odlukom. Sama odluka o zabrani ima rok trajanja do 31. decembra 2018. godine. Krajnji epilog u pogledu zaposlenih u lokalnim samoupravama treba da bude neka cifra od 100.600 ili 700 zaposlenih i to je nešto što otvara mogućnost finansijske konsolidacije. Viškovi ne znače da nema potrebe za zapošljavanjem, kazao je Ružić i dodao da je zadovoljan tempom racionalizacije. Ono što i sa MMF-om dogovoreno, ono što jeste kriterijum i pravac i pravilo, to je da na pet racionalizovanih, dakle pet otpuštenih, imamo mogućnost da otvorimo jedno radno mesto. I to su ta radna mesta koja se otvaraju uz jednu veoma rigidnu, specifičnu i ne tako pojednostavljenu proceduru. Mislim da je tempo upravo utemeljen na realnim kriterijumima, realnim pokazateljima, realnim mogućnostima. Dakle, ništa nije rađeno na silu, radi se na način koji je jedino održiv i mislim da tim tempom treba nastaviti i da ćemo već sledeće godine početi da razmišljamo upravo na način ne o otpuštanjima i ne o nezapošljavanju, nego o zapošljavanju na jedan mnogo kvalitetniji način gde ćemo izaći na tu zelenu granu, ja sam siguran, i gde ćemo moći da otvorimo nova radna mesta. Ružić je najavio da će do kraja jula biti usvojen katalog radnih mesta. Naglasio je da će se sprovoditi i kontrolisati racionalizacija na svim nivoima i da će se nastaviti sa unapređivanjem rada javne uprave u korist svih građana.